Ona rekla, ti si ovdje na početku klipa se raspravljao sa njom. Ajde, čemo tvoj komentar. A šta je bilo na početku klipa? Ne znam. Vaša, vaša rasprava. Igra istine, pet, kada smo raskinuli to. Vas zove Sađa, ti govoriš, pozdravljaš majko, majko, volim te. Aha, da, da. Znaš ko je? A ona kaže, ti si svoju majku ispoštao, a ja moju nisam. I sad si čuo ovdje šta ona priča po tvom izlasku kad si zalupio vrat. A ne znam. Ne, ja sam nije. Dobro, ne, ne znam, Milane, što bi ti rekao više. Ne znam što bi ti rekao iskreno. Šta bi ti rekao na ovo? Hajde, reci mi. Žao mi je što se ona osjeća ovako kako se osjeća sad. Žao mi je što se ja osjećam, ali prosto bi ona, imali smo mi mnogo prilika. Imali smo dosta prilika i imali smo priliku u vidi. 8-9 mjeseci da budemo tip top, da budemo bomba, da se ne svađa, da posvađamo jednom, pa i kad smo se svađali, dobili smo šansu da se ne svađamo više, to jeste pružili smo tu šansu da se ne svađamo, da se ne raspravljamo, da ne ličimo, da ne pravimo cirkus od naših ličnosti, od nas i od našeg odnosa, da to liči na nešto, da pokušavamo da to unormalimo i da to liči na nešto, razumiješ, ali nema smisla kad prevazilazi neke granice normale, znaš, i onda to ne djeluje nikako. To sam mogao da primijetim bez obzira, ok, emocija, sve to stoji, zaljubljenost i to sve stoji, ok, i ljubav, sve to stoji, sve je to ok, ali opet to kad ne liči na neko, na vezu, bolest, ne, znaš, gubi smisao, ali kad je ovako normalno, pa i da podrži čovjek, razumiješ, i da ostaneš u tome, ali prosto umoran sam ja sve, ja sam se izmorio više, vidi Milane, iskreno kako vidi da se... Kako si izdržao s Minom? Kako? S Minom si se nosio. A drugačije je bilo, Milane, to nema to... Niko ti ništa nije mogao, sećaš se? Pa niko mi ništa nije mogao, drugačije je to, niko mi ništa ne može ni sad, nisam ja ako nešto ne, da... Ako ne, ostavio si je zbog drugih. Zbog kojih drugih? Pa zbog roditelja, mislim zbog majke. Milane, ja sam jednom, vidi, ja jednom nisam slušao nikog. A to je drugo, dobro, da. Jednom, boga mi, nisam slušao nikog i nije mi se, pravo ti kažem, nije mi se nešto isplatilo. Nije mi se nešto isplatilo, ne financijski, nego mi se nije isplatilo nikako. Išao sam glavom kroz zid, prošao sam glavom kroz zid, udario sam se jako, povredio sam se i... Možda bolje da malo, znaš, kako se bliži kraj, da se ođe mi malo, znaš, da stopiramo, da vidimo, jebi ga, treba ipak mi da se vratimo kući i treba da objašnjavamo zašto smo se ponašali, kako, zašto, znaš. Sad te stiglo. Svega toga. Stiglo me, ali je kasno. Čekajte, ljudi, znaš, šta je sad smešno? Stiglo me, ali je kasno. Znaš zašto je kasno? Zato što neki cilj zbog kojeg sam došao nisam ispunio. I onda... Polugodište za polugodište. Znaš. Ponavljam, znaš kao, ovaj, zato što sam jednom napravio grešku, onda opet pravim grešku i iz tih grešaka ne izvučem ništa, mogu da kažem, na kraju. Nažalost, ja bih volio da na kraj dobijem od nečega nešto. Ali vidiš da ne dobijem, na primjer, znači ne mogu da idem sad ja da svađam se s ljudima koji hoće mene da unaprijede, da koji mi žele najbolje na svijetu, da ja njih šikaniram, a da se ovamo u odnosu razvaljujem. Meni to nešto nije normalno. Prošli put sam se tako jednom ujebao, da oproste ljudi na izrazu, pa sam onda, pa sam se samom sebi po putu javljao, što bi rekao jedan moj drug, kaže, nemoj samo, kaže, da se zaljubiš, opet ćeš se javljati samom sebi po putu, kaže. Nažalost je tako. Ne znam šta bih ti rekao. Teško je, naporno, ja sam stvarno izmoren, iscrpljen sam. Koliko god ljudi mislili da nije, da mi je lako bilo kroz ovu sezonu, nije mi ni malo lako bilo. Ko ti je rekao da je bilo lako? Nije niko mi rekao. Naravno. Ali, eto, šta znam, Milane, ne znam, dobro je... A gdje je tu ljubav? Šta kažeš? A gdje je tu ta ljubav? Kako je kanališ? Koga, ljubav? Da, prema njoj. Pa tu je ljubav, Milane, tu je emocija, sve to stoji, ali... Brate, iskreno da ti kažem, malo mi je više stalo u ovim trenucima do svojih, jer dobili smo previše prilike. Ne, sebično. Vidi, sebičan sam, znaš kako ja kažem, prema hrani, kad je jedeš čisto reda radi, kad si gladan, ono, znaš, nezahvalno je prema njoj. Kapiraš? Ako je ne jedeš zato što je voliš i degustiraš i uživaš u njoj. Tako kažem, mislim, to je primjer jedan banalni. Ali hoću da ti kažem da imao sam, zamisli ja sad ođe, valjam se po podu, razvaljujem se, kotrljam se, ođe u depresije po krevetima,
A došao sam i radi zarad svojih i da ljudima udovoljim koji žele da me gledaju, koji vole da me gledaju i nasmijanog i ovakvog i onakvog i svakakvog. Došao sam ovdje zarad i sebe, zarad svih njih i šta sad ja treba. Sebično je malo da ne mislim u bilo kom smislu i na njih, znaš, malo sad. Meni je potonuo cijeli svijet jer sam se ja kao zaljubio, napravio gomilu nekih gluposti koje su... A kada si tu odluku donao? Šta te otreznilo? Poruke od majke? Iskreno, prva majkina ta čestitka. Prva me ona onako otreznila i onda mi je bilo sebično, nekako me izjedalo koliko god da sam htio s Milicom, koliko god da hoću s Milicom, malo mi je sebično da ono njene riječi tek onako uz vjetar pustim da odu, znaš, a neđe smatram da griješim. Znam da griješim, svjestan sam grešaka, ne u smislu da se ja sad kajem zato što sam bio s Milicom i da se ja stidim nje ili nešto slično toga tome, nego zbog grešaka koje su nastale u našem odnosu. Prvo me to nekako znam da su u pravu, znam da su u pravu za ovaj neke stvari i njima je moja sitnica velika greška. A kamoli nešto ako se desi veće i onda to je drama, haos, jer osjetljivi su jako, znaš. Jebi ga, tu smo nas dvojica, braća i, znaš, malo su, stresiraju se više nego što bi trebalo, znaš. I pogotovo i ona žena što je sve preživjela, vidi. Dobro je i normalno ostala s nama, nego ajde, i kroz život. Ne znam šta bih ti rekao, Milane, eto, to bi ti bilo otprilike to. Sebično mi da ne mislim uopšte na sve te ljude koji se brinu o meni, koji su zarad mene dosta vremena uložili u mene, dosta truda, dosta, ne znam ni ja, u životu koliko su sve dali za mene, pobrinuli se. A s druge strane, ajde da sam ja s Milicine strane, Milica mi prije svega jeste poštovala za neke stvari stvarno. Nije me u smislu da je okolo s muškarcima nešto, da je nekoga veličala, da je bilo šta loše u tom smislu što nema smisla da radi jedna djevojka momku, nije uradila bez to nema. Glavna ključna stvar jeste stvarno to poštovanje i to je jako bitno u suštini kad čovjek pogleda, jer gdje posle kad gdje suština ako poštovanja nema? Jer ako ti nekog ne uvažavaš, ne doživljavaš, ne cijeniš, ne poštuješ, znaš, ako te kolako onako prihvataš sve i sve ti prođe, uđe tu, izađe tamo, ne uvažiš ništa. Mislim, uvažila je dosta, ali u komunikaciji ona smatra da treba da bude dominantnija od mene, onda smatra da treba da bude grublja, ona smatra da treba da bude žustrija, ona tu nema pardona, ona, znaš, ona misli da ona je samo ona i niko više. Znaš, previše otišlo daleko. Stvarno nam je odnos bio ono... Ajde da čuvamo malo i druge. Mina, možeš ti da ustaneš?